Ukoliko predstavnici Beograda i Prištine sutra u Briselu ne postignu dogovor o konstituisanju Skupštine opština na severu Kosova u predviđenom roku, onda će lokalni izbori u ovom delu Kosova biti ponovljeni, kaže za Glas Amerike ministar za lokalnu samoupravu u vladi Kosova Slobodan Petrović. Sa njim je razgovarao naš dopisnik Budimir Ničić. Rekli ste pre neki dan da očekujete održavanje sednice Skupštine opština na severu Kosova u predviđenom roku. Šta ako do 10. ovog meseca, kada taj rok ističe, ne budu konstituisane te skupštine? Pa naravno, zakon što kaže jeste da se ponavljaju izbori. Međutim, ono što sam i rekao, ja očekujem da će se upravo u predviđenom roku konstituisati skupštine i upravo u prilog tome mogu da kažem da će sutra u 10 sati u Briselu biti ponovo tema konstituisanje Skupštine na severu. I još jednom kažem, očekujem da će se naći rešenje koje će... Ko će razgovarati u Briselu sutra? Pa tehnički timovi koji su ispred Prištine i Beograda zajedno sa ljudima iz Evropske unije. A šta ako se ne postigne dogovor? To znači da će biti ponovljeni izbori tamo? Pa ja još jednom ponavljam ono što piše u zakonu na osnovu kojeg su i raspisani lokalni izbori, da ukoliko se ne u predviđenom roku ne konstituišu skupštine, da se izbori ponavljaju. Još jednom izražavam nadu da će se upravo naći rešenje koje će, gde će se konstituisati skupštine opštine na severu, i plus ono što verujem da znate, da je još jedna opština na jugu, odnosno radi se i opštini Parteš koja još nije konstituisana. A da li je ovim proteklim izborima lokalnim završena integracija svih zajednica u kosovsko društvo ili ima tu još posla? Pa ja mislim da posao tek sada prestoji, pre svega posao u onom smislu jačanja kvaliteta života ljudi, pre svega ono što je vezano za infrastrukturu, za otvaranje novih radnih mesta, sve ono što će ojačati kvalitet života naših ljudi, i svakako da se na taj način pravi i atmosfera i ambijent da ljudi na severu mogu da žive slobodno i mirno i da to bude upravo prostor stabilnosti, a ne prostor koji je do sada bio sa puno izazova. Vi ove godine niste prisustvovali centralnoj proslavi Božića u manastiru Gračanica. Je li zato što su tamo bili ministri iz vlade Srbije ili zato što ste sa premijerom Tačijem obilazili Srbe po Metohiji, ili je nešto treće u pitanju? Naravno da mi ne smeta poseta srpskih ministara. Naprotiv, oni su uvek dobrodošli. Ono što ste mogli sami da vidite, da sam zajedno sa premijerom bio da čestitam Božić kod dve porodice, da smo želili na taj način da ohrabrimo njihov opstanak i da na taj način upravo iz tog mesta pošaljemo jasnu poruku za one ljude koji žele da se vrate na Kosovo, koji su napustili Kosovo pre nešto više od 14-15 godina. A što se tiče same centralne proslave obeležavanja Božića u Gračanici, ove godine nisam dobio poziv od Srpske pravoslavne crkve, iako sam u proteklih godina dobio taj poziv. I međutim, nije to razlog zašto nisam bio na liturgiji, ali ono što jeste utisak da je mnogo više politike upravo u ovom obeležavanju Božića, i verujem da to neće ići u prilog jedinstvu koje svi zajedno željno očekujemo, i mislim da upravo selektivno pozivanje na jedan verski praznik nešto što treba zabrinuti sve nas zajedno. Gospodine Petroviću, hvala što ste govorili za Glas Amerike. Hvala i vama.